Radovi na autoputu od Preljine do Požege uveliko odmiču, a trasa je zakoračila u naseljena mesta. U selu Trbušani u toku je iseljavanje meštana i rušenje kuća koje je država otkupila od vlasnika. Poslednje prepreke na trasi autoputa u selu Trbušani nedaleko od Preljine rešavaju se ovih dana u dogovoru sa meštanima koji napuštaju vekovna ognjišta i sele se na nove lokacije. Crep smo iskoristili, ovo ćemo pokloniti ovu štalicu manastiru da oni drže ovce i tako da nešto ćemo pokloniti, nešto ćemo mi iskoristiti i tako. Stvari iz kuće naravno možemo. Nosimo sve što ćemo da koristimo, sve nosimo. I gde ćete praviti kuću? Kupili smo ovamo u centru Trbušana, sad plac smo uzeli, pa sad treba je sa papirima sad još da završimo. Jesu li bili korektni ovi ljudi što su razgovarali sa vama? Pa jesu, jesu. Da, i dogovorili ste se ko ljudi o svemu, jel? Sve. Selite se ovuda će, šta kažu, ovuda će biti trasa? Jes, jes. Tam evo dolje, ene i onda dolje u pravcu, možda okreneš da... Znači ovde i plastenik i ora, sve ode? Jeste, sve ide tamo. Do 300 metara širok put. Pa oni su isplatili, procenili su, isplatili su im nešto što smo se mi žalili. Oni su došli, uvažili su, ispoštovali su i to, tako da su... U stvari vama je žalije što napustate ovde, jel' tako nego? Jeste, što smo počeli ovo od ledine pa sad opet na ledinu. Pa šta da radimo, gozne, sve šta država hoće, nek nam predsjednik to pravi, radi, šta da radimo? Pa dobro, jasno. Samo nek pravi. I jeste. Kad se radi, dobro je, jel? Pa dobro. Jel to hoćeš da kažem? Pa hoću to da kažem, eto. Pa dobro, kako dobro, sruše čoveku kuću i sad dobro. Pa dobro, viš nismo gde obići, onda je pa dobro, šta da radimo. Njemu nije... Nekuda mora da ide. Njemu je najteže, ali dobro, šta ćemo. Slušaj, ovaj ti je baš prijatelj, došao da pomogne rušiti. Jes. Dobro, nemojte me sad, narode, gozdane, sad tako. Pa ja da pomognem i da zida, ja mi pomogu, ja sam taki. A sa ovog brega već se nazire most na Moravi i planina Jelica, u kojoj danonoćno bruje mašine. Vozači će se za nepunih 10 minuta iz Preljine pojaviti u Lučanima, zašto im je ranije planinskim putevima trebalo skoro sat vremena. A trasa budućeg autoputa već se uveliko primakla ovde u Trbušanima prvim kućama. I uskoro će prolaziti tamo gde je nekome bio dnevni boravak, staja ili možda plastenik. Tako je, negde će proći kroz dvorište, negde kroz dnevni boravak. Kod nas u gostima je Milan Pavlović, predsjednik mesne zajednice Trbušani. Milane, imate samo 2 meseca da se iselite. Nije lako? Nije lako, mislim da je to baš mnogo kratak rok. Treba napraviti novo domaćinstvo, nove kuće. Što ne ide baš tako jednostavno i brzo. Ali je zanimljivo da ste se svi dogovorili svako na svoj način sa državom i da vi ste polako počeli da se iseljavate, je li tako? Koliko kuća? Šta se iseljavate? Iseljava se 6 domaćinstava, 12 kuća, plus pomoćni objekti, garaže, štale i ostalo. Svi smo se u principu dogovorili sa državom, imali smo tu neke korektne odnose sa državom, tu su nam posredovali gradonačelnik Milun Todorović, pomoćnik Milan Vojović, bili su predstavnici Puteva Srbije i tu smo našli neki zajednički jezik da stavimo u taj ugovor neku klauzulu da možemo, ukoliko smo nezadovoljni, da idemo dalje na suđenje. A da ne osporavamo gradnju autoputa, da prihvatimo njene procene, a da možemo ići dalje na sud. Jeste li zadovoljni kako je država procenila? Ja verujem da nije lako napustiti dedovinu, napustiti ono što su generacije gradile, ali prosto razumeli ste da je to više interes. Pretpostavljam, ako ste se dogovorili načelno, da je ponuda bila poštena. Pa dosta poštena, moramo biti iskreni. Dedovina je i ostalo, to je emotivno, najviše boli, novac je novac, potrošiva, ali u principu dogovorili smo se, ajde, prilično smo zadovoljni. Imalo je to nekih manjkavosti, ali dobro, nećemo sada da nešto previše. Evo vidimo, ovaj snimak, ovo je upravo ispod vaših kuća. Mašine su vam stigle pred kuću, ljudi, kako, šta radite sad? Neko skida krovove, video sam neko ovo, neko ono. Da, skida se crep negde. Pa skidaju ljudi sve što je moguće, ovo upravo je onda se vidi moja kuća sa leve strane, ova levo visoka. Vi ste imali 2 kuće? Da, 2 kuće, moja kuća ova levo vidi se velika, u dvorištu u Keva mi je sa manjom kućom, mi smo, eto,
rešili sebi problem, kupili smo kuću, gradit ćemo još jednu za majku kuću. Gde je ovaj? Ovo je dole negde petlja Trbušan, je li tako? Ovo je na Čemernici kod Vraničanskog mosta. Šta će tu da bude? Tu je isto neka petlja, uključenje, vjerovatno? Ne, nema uključenja u Trbušanima. Tu se gradi most preko Čemernice i tunel ulazi u brdo. Ne znam da li ste išli, ovo je vaš, možda i nije pitanje za vas, ali čuo sam od crkve, pa nizbrdo Čemernica, da je već urađeno korito i da je urađen onaj kamen, da to fantastično izgleda. Srbija vode su odradile tu jednu deonicu, popločali su korito reke Čemernice, to je mnogo, mnogo lepo i mislim da je ovo funkcionalno. Koliko sam upućen da će da nastave sa popločavanjem zbog autoputa da dođu dole do mosta u Vranićima. Mukica Milan će morati sad da pravi novu komšiju. Šta da radimo? Pa dobro, a ako nije tajna, gde ste se skućili ponovo? U Ljubić. U Ljubić. Pa tamo kod mene negdje. Ja? Matine livade potez, tako da. Ja sam bio voljan Trbušan i voleo sam Trbušan, ali nisam našao. Ali vi ste predsjednik mjesta, sad morate podnesete ostavku. Pa eto, Bojović mi danas rekao, znači budući predsjednik Ljubića, ako se našalio sa mnom. Dobro, samo da vas pitam, jesu li vam platili sve, kako ide, mislim, ta država što je obećala, je li to jesu, sve? Jesu, u danu čak i više nego što smo očekivali. Recimo, meni je novac legao na račun istog dana, ja sam očekivao u ponedljak, već u petak bio na računu. Je li to dogovoreno? Imali ste i sastanak kod gradonačelnika? Imali smo u opštini sastanak, bio gradonačelnik Milan Bojović, zatim su bili ljudi iz Puteva Srbije i tu smo dogovorili se da ako nismo zadovoljni u celosti, u onom delu gde smo zadovoljni, da to prihvatimo i potpišemo, a onda gde nismo, da idemo na sud. Ili ako nismo u celosti zadovoljni, da potpišemo, da ne bi ustali. A rekli ste šest domaćinstava, je tako? Jesu svi načelno potpisali taj dogovor? Pa četiri su potpisala za sigurno, znam, za dvojicu koliko znam da nisu potpisali. Opredelili su se za varijantu da idu na sud, što mislim da nije dovoljno pametno tako, nego su trebali po meni potpisati, prihvatiti tu cifru, a za dalje svoja prava tražiti na sudu. Ali dobro, svako je za sebe, hvala Bogu. U svakom slučaju, kažete, vi ste se snašli, samo da pitamo i za ostale te, jesu li se skućili? Pa evo, koliko znam da su neki kupili stanove, neki su tu kupili plac da prave kuću. A kuće Krco Čep, gde će on sa servisom sad? On je bio poznat, onda dobro majstvo. Jeste, ali ja mislim da sam pričao sam sa njegovim sinom da će da se vrati kući, imaju oni radionicu i kući, jeste malo to van ovog puta, ali što da se... Pa dobro, srećan vama novi početak. Hvala. I javite se u Ljubiću.